pozdrav svima ljudi, danas ćemo da se malo zezamo u msqrd. Tu je Dario, danas mu je rođendan. Zatvaraj! I da ćemo se malo sprdati u msqrd. Pa, hajmo da počnemo. Došao sam u ovaj grad, sve pojedem. Sve ću da vas pojedem, sad i sisat ću vam krv. Ja sam baba, voli da ti dam jedan bonbon. Nisam ga lizala, nisam majke mi. Majke mi nisam. Alo, ti, nemoj da mi se sprdaš zbog ovih brkova. Da ti sad ne dođe mi u kuću gdje te neku utiram tamo, a? Trenirao sam 20 godina karate, nemoj ti da se sprdaš sa mnom, je li ti jasno? Je li ti jasno govedo jedno? I ljudi, ovo je nešto najzanimljivije. Sad ću ja da uđem u Dariovu facu. A vidi mene, a vidi. Vidi ovak se. Ljudi, vidite li vi mene? Ako ne učite dobro, ovako ćete završiti. Ste vidjeli kako su me roditelji prebili? Pa su mi sekli usta, tako će i vama. Inače, ljudi, ako niste znali, ja sam detektiv Mario Gigaj, ja sam detektiv. Tu je stigao moj kum. Zovete majka. I on je detektiv isto. A majka te zove. Mario, zovete majka. Evo nas. Ljudi, kao što vidite arhivi. A Makse, Mario! A da zovete majko! Ljudi, izvinite, ovaj Mario je malo crka, zove me ga majka, sad sam reka da neću sad odem, snimam klip, majko, ne mogu sad. I onako, ljudi, evo mi da stavljamo. Pogledajte ovo. Gledaj sad kad se ovo spusti. Pusti! Sad ćemo vidjeti kako to udari. Sam se. Ljudi, pogledajte ovo. Jeste vi znali da sam ja vještica? Alo bre! Čekaj bre, stani, čekaj malo da budem, znate, moram malo da se opustim i da budem majmun. Ti si majmun isto veći no ja. A vidi kad se smije, vidi. Ako niste znali, ja sam i tigar. Ja sam sada... Ovaj Mario me zeza. On je ljubomoran što sam ja bolji youtuber od njega, pa... Bolji youtuber od njega, te zezam u klepu. Ljudi, ovaj klip je sa zezanjem Kuma. Da. I onako, ljudi, pogledajte, ja sam sad ovo govedo. Što to? Ovo ne znam ni ja. Sport. Pa. Decimalno. Oh yeah, američki fudbaler. Ljudi, jeste li vi znali da sam ja američki fudbaler? Znam. Ko je znam? Mene na ovako. Mario, ja sam američki fudbaler. Brate. Čekam da mi dođe nešto. Ljudi, ovo je nešto što je cool. Kida. Daj meni da vam ja nešto pokažem. Pauzi, ljudi. Jeste mislili? Hoćemo da igramo samuraja. Kakvi samuraj? Snimam klip, alo. Ovaj priča o nekim samuraju. Dolazi. Aj, pauzi, ljudi.